Dom zdravlja Šid i ove nedelje širom otvorio vrata za sve zainteresovane sugrađane koji su došli da provere svoje zdravstveno stanje. Kaže se da je prevencija pravi put da očuvamo svoje zdravlje, proverimo u kakvom stanju nam je organizam i možda predupredimo neku ozbiljniju bolest koja još uvek nije pokazala svoje simptome. Građani mogu da provere pritisak, EKG, puls, osnovne laboratorijske analize, šećer u krvi i važno je da bi se na vreme uočila patologija i unapredilo zdravlje naših građana. Ukoliko primetite nešto ili da neke vrednosti nisu u skladu sa normativima, kakav je dalje postupak? Pa onda ih dalje usmeravamo kod izabranog lekara da bi dobili specijalistički uput kod interniste, specijalistički kod interniste, kardiologa, endokrinologa i tako. Zašto je važna preventiva? Da bi se unapredilo zdravlje. Jer zdravlje je naša najveća briga na prvo mesto. Za ove preventivne preglede nije bilo potrebno prethodno zakazivanje, niti je bila potrebna zdravstvena knjižica, tako da su i oni koji trenutno nemaju zdravstveno osiguranje bili u prilici da prekontrolišu svoje zdravlje i obave osnovne medicinske pretrage i analize.